Ćao svima, moje ime je Slobo i ovo je moj drugi tutorial o kontaktu 5 na srpskom. Na zahtjev nekih članova sa Facebook stranice danas ćemo vam pokazati kako da ofarbate dirke u kontaktu 5, a da ne potrošite ni gram farbe niti razređivača. Znači idemo kontakt 5, dupli klik, novi prozor, ključić, script, editor, edit script, evo ga, tu. Znači idemo osnovno, on init, and on apply. Za ovu skriptu nam nije potrebno make preview ili set skin, jer bez obzira da li se vidi ili se ne vidi, znači dirke koje budemo sad ovom funkcijom ukucali, one će da budu ofarbene, znači ništa ne treba. Potrebna nam je samo jedna jedina funkcija da bi ofarbali jednu dirku. Znači idemo set, donja crta, key, donja crta, color, otvorena zagrada. Ovako. Kontakt 5, da bi mu mi rekli koju dirku želimo da ofarbamo, znači ne možemo mu kažemo ofarbaj mi C3, 5 ili 6, D, Sol, Do, Re, Mi ili šta već. Moramo da mu kažemo broj te note. Znači MIDI broj note. Prilike ja mislim da je ovo C ili ovo ne znam koja oktava, nebitno otprilike da je 60. Znači ovo, C4 je 60. Tako da moramo da mu kažemo 60. Znači 60, znači isključivo za ovu notu. Znači onda idemo variable, to je ovde, i velikim slovima sad potvrđujemo i naglašavamo, znači key, donja crta, color, donja crta, i sada da mu kažemo koju boju želimo. Kontakt 5, koliko ja znam, raspoznaje 5 boja, možda i više, nije mi trebalo, tako da znam za 5. Znači ima crvenu, crnu, zelenu, plavu, žutu i belu. Idemo, znači, ajde, red za crveno. Zašto nije ukucao? Apply, dobro, sad ćemo da se pokreži, znači set, key, color, jedno pričam, drugo radim. Dobro, evo, ok. I već je o farbu. Evo, C, 60. Idemo dalje. Baš ću da pređemo sve boje. Eto čisto. Znači ostalo se copy-paste. Ja jedan problem, ne možemo da mu kažemo, znači, o boji od 60 do 82, 85. Možda postoji da mu kažemo i onda oboji ceo range. Ja za to ne znam, znam za ovo, sigurica, iskopiram, pastujem, izmenim i to je to, znači 60. Idemo 61, želimo zelenu, recimo. Apply, zelena. Znači idemo dalje, paste, 62. Crno, ajde. To. Onda idemo 63. Žuto, ajde recimo. Tastatura je užas. Yellow. Apply. Ok. Šta još nismo? I nismo plav. Dobro, mada ona ide po defaultu sama kad postavljaju light. Apply. Ne 60, ovdje 64. I to je to. Stigla mi poruka. Da. I imamo belu. Ali bela, ona u stvari ne farba. Ona mu dođe kao neka gumica, tako to. Evo sad ću da vam objasnim. Recimo, ajde baš za 64. Da kažem da želimo belu. White.
64 nego 63. Pošto je tu treba dati, recimo bela, vidite. Ona mu dođe kao gumica neka. I to je to. Tako redom sabirate, oduzimate, tipa ako vam treba boja -12 plus 3 plus 12 i šta već, i onda saberete i uzmete i čas posla farbati ili ovako ređete sve za celu skalu, koliko vam treba. To je okej. Sad ću vam pokazati još jedan malo kraći način. To je okej ako vam treba možda još 2-3 dirke, ali ako vam treba, ne znam, ovdje C, ovdje ova, ovdje, i sad kroz celu skalu da išarati iz nekog razloga i to je već malo dangubo i oduzima vremena da saberete, oduzmete do odgledate tekst. Ja koristim jednu skriptu koju sam malo ne sam provalio, da se pohvalim, da kažem kontaktu, da on meni kaže kad ja stisnem, znači, tu dirku, da mi kaže koji je to broj MIDI note, da ne sabiram, ne oduzivam sam. To je prosto. Znači, odmah na početku, znači, deklarišemo tekst. Declare, pa onda idemo ovo at, to mu dođe kao promenljiva. Znači, ovo je malo pre bila variabilna, a ovo at mu dođe kao neka promenljiva funkcija u kontaktu. Declare tekst. Declare tekst. Ovo ćemo iskopiramo što će nam to trebati stalno. Da, i sada kažemo na taj tekst. On nije potrebno, ali ajde, zanimljivo je. A ujedno i slušajte moju tastaturu kako lupa. Da na tekst, da nam izađe poruka kad mi stisnemo notu, a onda kažem, ne znam, znači po znacima navoda, šta god da stavimo po znacima navoda neće ući u skriptu, neće direktno uticati na skriptu, tako da ne možete ništa da pokvarite ili nešto da zaznate. Znači, ovdje šta god uradite, to je, ne znam, vama što treba. Znači, ovdje što sam trebao da napišem, znači poruke da mi izađe, znači MIDI, MIDI broj note je, pa da nam kaže koji je to kao MIDI broj note. I ima samo još nešto, znači glavno, kaže ovako, kada pritisnem notu, hoću da mi kaže sljedeće, znači da ovaj tekst, variabilni, hoću da mi pokaže poruku. Sljedeću. Variabilni tekst koji se menja i da mi pokaže broj note. Znači, to je ta funkcija bez koje ne može ovo da funkcioniše. I sad ide variabilno. Event. Moramo veliki da naglasimo. Event. Donja crta. Zatvorena zagrada. Malim slovima. Apply. Neka greška. Beži. Kako je ovo? Zagrada. Dobro, to mi je klasika, to je normalno, znači ko kuca, ko radi ovoliko, znači to je klasika da neminovno da se ovako ove greške ne događaju. Tako da, bez obzira ako se vama dešava, samo malo pogledajte o čemu se radi, čak i neki put i piše ovdje ako je neka skripta pogrešno napisan ili ako nešto tipa kucamo, a nismo deklarisali tekst, kao kazat će nam da to nije deklarisano, ne može da kucamo prvo funkciju ako nismo deklarisali šta želimo za tu funkciju da ukucamo. Znači, na notu to i onda ovdje kada stisnemo i sad treba kada pustimo notu. Znači, released je, se kaže, znači, isto, da vam kažem, znači to je to.
I pazite za ovo. Znači, treba nam sad, recimo da ovo ništa gore nemamo. I sad nam treba, ne znam, ajde žuta. Treba nam key i sad nam treba za ovu notu ovdje. Ali ono, sad da ne bismo oduzimali, sad vjerujem, znači samo sistemo. I pogledajte, MIDI broj note je 32. Ovdje, znači, kucamo 32, apply, i evo ga. Znači, idemo dalje. Mislim, ono, već ste sami shvatili poentu, tako da, treba, ne znam, ajde, recimo za ovu, MIDI broj note, 104, apply, ja. To je to. Znači, to je glavna skripta, to što vam treba. Toliko od mene. Hvala vam puno za sva pitanja. Pišite ako želite još nešto nije jasno. Tu sam da objasnim i pozdrav, vidimo se. Ćao.